22, izvolite, nek se pripremi. Hvala ti lijepo na podršci. Hvala Bolje da ste našao Hristu, vas vas na Vaskas. Hvala Bolje ti naš. Pa jeste Vaskas je? Vas na Vaskas. Bećamo se. Prvo ćemo od njega da krenemo od... Ona, na primjer to vidi. Evo Božidar, evo, izvini. A ona... A ja ću povode patiti večun, hajde. Prim. Evo Anđelka, evo Anđelka da prenosi. Ona se važstva da se... Slušajte se... Replika kolona Cindy, molim vas, oprostite, zoli. Evo me, gospodin Ivanović, odmah se. A ja mogu te reći da je ta Fagdis. Osim taj ću odmah. Taj će peti karakter u ovom prizadu. Replike kolona B, odmah. Ding dong, patrit. Hvala ti, kolon Džibit. Evo, Jovanović, uslovi, on ću vam hvala. Hvala ti, Jovanović, ovo pitanje za tebe, uslovi. Koliko si tako osoba? Pa to je...